Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ste novi na kanalu, ja sam Dobra, lajkujte video, zaprati kanal, pretplati se na kanal, sve je besplatno, znak podrške. Da vam se zahvalim na ogromnoj podršci, da kažem da se nalazim trenutno tu u Njemačkoj, u Kelnu. Danas idemo na onaj vašar što smo obećali, kako neki kažu, bošur. Ali neću danas biti sam, danas je sa mnom, ko ide sa mnom danas? Ja. Dobro, predstavite se. Ti si? Nebojša. I? Amela, si bez mladom. Ti će Amela i Nebojša sa mnom, ja mislim da će biti malo zanimljivije kad nas je više video klip. Sačekat ćemo prijevoz, pa idemo dalje. Šta mislite, kakav će biti vašar, hoće li koliko od nas? Možda bude. A? Možda bude, sve zavisi. Hoće li Čana pjevati? Čana, ovo će pjevati, Čana. Ovo. Šta ti misliš, Amela, kakav će vušar biti? Ne znam, sad da neka ne kiša, idu na oblaču. Neka ne kiša, sam da bude ljudi, da bude ono svega. Pa neće, dosta je danas padalo. Neće. Padalo je danas dva puta, stajalo, evo sad je 17:17. Nadam se da više neće kiše biti. E, prešla si na crveno, prijavčite. Evo ljudi, mi smo stigli ovdje, ali ništa ne radi. Možda smo poranili, ja malo. Priča glasnije, šta si? Ništa ne radi. Tužna si, pa otvorit će se večeras. Evo imaju autiće, ćemo na autiće. Vidjet ćemo, nastat ćemo snimat ljudi ako se otvori, nemam šta sad snimat, bez veze ovako. Thank you.
Amelo, što plačeš? A? Što plačeš? Što? A mogla sam spavati i odmarat mjesto da dođem ovdje. Pa hoćem ići kući. Evo ljudi, Mela, ljuta na mene. Jesam, što nisi vidio? Kako ću ja vidio? Pa i posto i Google možda. Pa eto ljudi, sad sam ja opet kriv što tu ne radi. Znači danas, 16. i kad još malo? Snimio sam. Eto, ali ja sad tebe odvesti na jedan veliki sladoled. Sladoled, znači... Koji? Ali moramo na tramvaj? Možemo. Hoćemo, evo, na najbolji sladoled ipak odinu. Gledajte kakav preokret. Boš uzmat pljuge ovdje. Rako zaš uzmat cigare. Evo, vidiš kakav je preokret, ljudi. Vodim je sad na najbolji sladoled. Evo, kiše opet. Kiše opet. Gdje jobi. To je zašto si rekla da sam ja kriv. Idemo ljudi, mi sad na sladoled, najbolji, vidjet ćete. Dajte mi ja kaču. Alal, sjevaj. Ha? Ajme do Rosenstocka, Vitak, stani pa ćemo ići tam. Eto Amela, vidiš i sada radi vašar džaba, gledaj kako pada. Znači, u šorcu sam krenuo, bilo je sunce. Gledaj sad se ne vidi od kiše. Evo što je kiša, evo vjetar. I tako čitavo ljeto ljudi. Stala je kiša, jel? Stala. Sad ćemo sačka, prilazimo dalje. Evo nas, stigli smo na Noemar, Kamela, je sad sretna. Malo! A? Malo! Ko je sad kriv što niste radi? Ti! Ja kako sam čuo da je tu najbolji sladoled u Kelnu. Sad ćemo otići probat, vidjet ćete kakav je. Aj, ućemo u taj TK Max da vidim što su nolike gužve bile, eto čisto. Znači prvi sprat ništa, sve za žene, vidjet ćemo gore, da vidim što je tolika navala baš bila. Ne znam, hlače po 50 eura, 30, 60, ne kontam što je navala tolika, alaj. Evo finog šuškavca. Sam nevim koliko je.
150 eura. Šta ima kod mene? Amela, su uzela? Ja. Šta su uzela? Evo. Hoće li valjati? Hoće. A ja ću uzeti ovaj. Špagete. Čokolad. Sad ćemo vidjeti, šta ti miš Amela, kakav će biti slagovat? Amela, hoćeš na fudbal danas? Što? Da budem s tobom? Da mi zvocaš? Sigurno? Ja. Dobro. Valjala Amela? Ja. A? Što vam nikom, ali je kriv što niste znam naručiti. Što nismo, evo, tako. A? Što se smiješ? Šta fali mojim špagetama? A? Ništa. Amela, ti znači najljepši uzela. A? Ja sad ljuta što ne radi vašar. Ko je krio? Evo sad sama plat sladili. Kakav je ukus, jes probala? Kakav je tvoj sladoled? A moj, Amela? Ovo je 10 puta bolji nego onaj tamo. Ja sam završio, Amela. Ti? Koliko imaš još? Imam još dosta. Slabo to ide, znači nije dobar, a? Moj je bio odličan sladoled. Smo sladoled, Amela. Kakav je bio sladoled od 1 do 10? 10. Dobro. Dobro, 10 i pol. Šalim se. Sladoled je bio dobar, evo sad realno. Sladoled je bio dobar, samo je bio malo leden. Šalim se. Bio je malo presladak. Onaj sus. Kakav je tebi najboljša sladoled bio? Super. Evo njemu je bio super, znači... Svima preporuka da dođe, tu je iza nas. Sladoled spageti. Sladoled spageti. Znači najbolji sladoled. Da je opet kiši. Bila je stala, sad je opet krijela. A sad Amela vodi. Idemo gdje? Na Batakove. Sad idemo na Batakove. Sad ćete vidjeti. Amela hoće tu, kaže hoću. Idemo sad, to je ovdje gore druga stanca. Ono, tam sam bio. Amelo, evo ga tvoje. Eto sam da ispoštovo čitav dan. Mogu sad na futbol? Što hoći? Eto to će Amela jest, ja neću. Pa tamo, da. Ovi traži skeniranje, ajmo dalje, aha, malo. Nećemo se skenirati, ti glupost. Idemo dalje.
Onaj tamo traži neke testove, prazan, vidite ovdje, puno. Napokon smo našli mjesto, jel vama? Nešto sam morao, više me ovo umorlo nego... Napokon. Pijevce, grose, ajne cigarete, vidite, i rauke. Mi nikako je parla. Sad ćemo... Sad će Amela po pivu, jel Amela? Grose kjela? Grose. Grose, da. Eto, Amela će grose kelši, ne buša. Ja ću vodi. A dobra grose kelši. Evo, gajte živ. Kelši. Kako je pio? Dobro je. Jel opet kiša, Amela? A dobro, nije padala 15 minuta. Šta je, Amela? Hoćemo unutra? Prelijepo ljeto. Koji je danas august? 9? 10? 10. Čuki. Amela krenulo pivo, pa smo morali unutra prijeći. A vani je, znači Bože, grmi i sjeva, pobjegli smo unutra. Aj, živ. Živli i zdravi bili. Živce može na aparatima. Evo ljudi, ona je popla, koja je to, Amela, drugo? Ti s dva isto. A meni još ovo drugo. Sad ste uzeli oni još po jedno, ja neću više. Primijetila. Primijetila sam kako ti nešto snima, to vidi da imam to, ja znam. Ko kad snima, ja? Lada ti ga snimaš, a kažem idem ja. Pa tiša pada ovo, vidi od mene, idem ja. To sam vas služila. Ajde. Živi, na zdravlje. Živi, zdravi bili. Aj, živ. Živi, zdravi bili. Evo ga ljudi, a? Kaže, Amela vodi. Amela vodi. Amela vodi, evo je vodi. Amela je popla pit piva, ljudi, ona sad kao vodi. Amela, gdje ćeš Bog ti dao? 10:05 je stala je kiša. Bogu hvala. Nije vlog ispao kako je trebalo, Bašar nije radio, uzeli su ljudi odmor, nisam gledao tam, stvarno nisam znao kad radi, kad ne radi, ali ispoštovao sam, znači, Amelu sa vlogom, kao što sam rekao, ono, da će je počasti čitav dan, ne znam, znam da nije nešto vlog, ali eto, još ću vam malo ostati od scene iz grada, evo sad je 10:05, vidite kako je na večer tu. Ako vam se video svidio, ostavite like, subscribe, zaprate kanal. Znači idemo na 15.000 prativaca pa se vidimo. Ćao! Još ću postati ovako malo po gradu snimit. I tu je tu. Vidimo se, čujem se sutra. Preko sra, volim vas, dobra, ćao, pusim. Viš da ide gore, Amela, ti ako vodiš kuć. Pa zato ima još jedna... Ono je.
idem z that